Zdravo svima, ja sam Sara Jo i danas ćemo pogledati šta ste vi to googlali o meni. Pa da počnemo. Sara Jo se tukla sa dečacima. To se desilo zapravo zato što sam htela da odbranim jednu drugaricu i dobila sam pesnicu u glavu i pojavila se na čas ruskog sa pocepanom usnom. Šta je druga strana dobila? Ej, nemoj da mi je! I to je to. Bez sna, da. Definitivno bez sna. Protekle 2-3 nedelje. Ali van sebe od sreće, zato što mi se čini da reakcije nikad nisu bile bolje i što se tiče pesme i što se tiče spota. Sara Jo i Viktor Savić. Oh, damn it! Sara Jo je glumica. I wish! Mnogo volim muzikle, tako da kada bi mi zapala neka Liza Minnelli, bila bih van sebe od sreće. Sara Jo i outfit za borbu bikova. Koji je to outfit? Sara Jo zamalo isprošena. Ali nije. Zamal. Sara i Aleksandar Radojičić. Sara Jo je pesna, pesna, tebe nema, znam. Kada mi proradi taj škorpijski otrov, onda sam besna. Sara Jo i bak prase. Šta da vam kažem? Sara Jo i Milica Todorović. Milica Todorović je jedna ozbiljna legendica, pozitiva. To je biće koje se stalno smeje, koje je stalno ono, za neku zebanciju, akcijanje, tako da velika ljubav za Milicu Todorović. U, čoveče, jedva stalo. Sara Jo i Aleksandar Todorović. Sara Jo nema vremena za... Za san. Nemam ti kad. Nemam ti kad. Nemam ti kad. Nemam kad. Nemam kad. Da vidiš, treba da se desi neki remix. Do sledećeg viđenja, sve najbolje i uživajte u muzici.